O stvaranju zdravog okruženja koje bi omogućilo mladima da naprave pozitivne promene kako bi smanjili rizik od srčanih bolesti, govorila je Violeta Milićević iz Zavoda za javno zdravlje, naglašivši značaj zdravih stilova života. Svako treba da preispita svoje životne navike, svoj životni stil, jer je poznato da se mnoge bolesti srca i krvnih sudova mogu prevenirati i mogu sprečiti. Kako? Tako što ćemo biti fizički aktivni, voditi računa o pravilnoj ishrani, izbegavati duvan i alkohol. Mi smo danas u osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić sa tom istom porukom za svu decu u našoj zemlji, ali i u svetu, da treba da budu fizički aktivna. Časovi fizičkog i zdravstvenog vaspitanja treba da budu u što većem obimu. Učenici 5.1 i 5.3 odeljenja u saradnji sa profesorima fizičkog vaspitanja ovom prilikom takmičili su se u sportskoj igri u kojoj je pobedila ekipa 5.3, a o tome koliko vode računa o svom srcu i zdravlju uopšte petaci su rekli. Ja vežbam i tako čuvam svoje srce. Ja činim dobar dela. Ja vežbam i tako čuvam svoje srce. Ja vežbam i tako čuvam svoje srce. Pa svaki dan se zdravo hranim, ne bar svaki, ali hranim se zdravo. Skoro svaki dan idem napolje i bavim se sportom. Idem na plivanje. Treniram razne sportove, idem isto na plivanje i zdrava hrana. Predstavnici Zavoda za javno zdravlje pobednicima su uručili nagradu, odbojkašku loptu, a navijačima su podeljene zastavice sa aplikacijom ovogodišnjeg slogana obeležavanja Svetskog dana srca: "Obećavam da, za moje srce, za tvoje srce, za sva naša srca".